Pripremaju se veće javne nabavke, ne znam, u naselju, tamo kod stolara prema Radin dolu je nekih 16 miliona dinara investicija. Uređenja ulice 7. juli je preko 20 miliona dinara investicija. Treba da obiđemo Belski most gde je isto blizu 20 miliona dinara investicija. Probijanje ulice Kirilu i Metodije je 20 miliona dinara investicija. To je investicija koja će otvoriti nov prostor u gradu za širenje, stambene širenje pre svega. Jer pogledajte, produžetkom ulice Kirilu i Metodije nikle su zgrade na sve strane, a sada ćemo ulicu Kirilu i Metodije povezati sa drugim rinkom i omogućiti povezivanje na toplovode. Tu će sigurno stanogradnja da ide dalje. To je interesantan deo, mlad deo grada. Dakle, svuda ima po nešto. Očekujemo raspisivanje javne nabavke za školu Sveti Sava, nekde oko 150 miliona dinara vrednosti. U toku leta će se raspisati javna nabavka za gimnaziju, 120 miliona dinara vrednosti. Počeo sam, čini se, da pričam o kanalu Rogoz. Sad se radi rekonstrukcija, odnosno obezbeđivanje od poplave. To ćemo raditi i uzvodno od ovog mosta na rasadniku i nizvodno. I ono što hoću njima da kažem, da smo odvojili novac za četiri faze projekata. Nisu to vremenske faze, nego su faze, mislim, podelili smo Rogoz na nekoliko deonica, zato su to četiri faze. Izradit ćemo projektnu dokumentaciju. Moja ideja je da tim ljudima tamo stvorimo novi kej. Da, u stvari, kanal Rogoz, osim za odbranu od poplova, služi i za pristojnu šetnju. Kažete, gde imate vode, treba da uradimo stazicu, treba da uradimo sadnju drveća, treba da uradimo rasvetu. To je sve u nekom planu u narednim godinama i da stvorimo jedan mali kej za taj deo naselja.